Ja sam pravo sa aerodroma došla na glasanje i birala sam let da što pre stignem na glasanje. Znači ništa ne sam pala. A na stanci dolazi kratni i sada si pa, ona sad upravo sleće za nekih, ja mislim, pola sata sati i dolazi prava na glasanje. Kako je bilo s modernizacijom? Fantastično. Bilo je i kod nje polje neko zanimljivo, yes. Kakvi su utjeci i što si imala da joj kažeš i šta ona kaže? Pa preoduševljena, ona je nastupala sa Bezdeklajom, sa Marinom i zaista su napravili onako lom. Ja sam bila prvo u Innsbrucku pa onda u Velenju i mogu da kažem da sam pre zadovoljna. Hvala ti, ostavljamo. Jel trebaju maske? Ne.